Pozdrav svima, dragi moji prijatelji, subscriberi i svi koji me pratite. Evo nas u trećem serijalu, Veštačka inteligencija za učenike i studente. To je treći priručnik po redu i ovo je treći YouTube serijal u kome ću da predstavim ovaj priručnik. U ovoj prvoj uvodnoj epizodi predstavit ću neke osnovne stvari koje se tiču veštačke inteligencije i obrazovanja. Prema tome, ako još uvek niste, nemojte da zaboravite, lajkujte ovaj video, pretplatite se na moj YouTube kanal i pratite sve ono što će biti u narednom periodu i ovu epizodu i sve ono što dolazi u narednom periodu. Svet obrazovanja se menja. Nekada je znanje bilo zatvoreno u knjigama, a učionica jedino mesto gde se učilo. Danas učenik može da postavi pitanje i za nekoliko sekundi da dobije potpuno objašnjenje. Veštačka inteligencija više nije budućnost, ona je sada deo svakog časa, svake lekcije i svakog plana učenja. Učenik današnjice ne uči samo da pamti, on uči da razume. Veštačka inteligencija mu pomaže da objasni gradivo jednostavno kroz primere iz svakodnevnog života. Umesto da samo ponavlja formule, sada razume kako ih primeniti. To je razlika između reprodukcije i stvarnog razumevanja. Veštačka inteligencija je učinila da učenje postane zanimljivo. Lekcije se pretvaraju u male zadatke, kvizove i izazove. Svako pitanje vodi do novog otkrića. Učenje više nije obaveza, postaje igra u kojoj svako može da pobedi znanjem. Veštačka inteligencija ne zamenjuje nastavnika, ona samo pomaže da nastavnik ima više vremena za ono najvažnije, da razume svakog učenika. Zajedno, tehnologija i čovek čine da učenje bude ličnije, toplije i efikasnije. Ovo je učenik nove ere, samostalan, radoznao i spreman da istražuje. Veštačka inteligencija ne uči umesto njega, već uz njega. Ponovit ću, veštačka inteligencija ne uči za njega, nego uz njega. To je nova pismenost, spoj znanja, radoznalosti i odgovorne upotrebe tehnologije, jer budućnost pripada onima koji uče srcem, a ne samo glavom. Hvala vam što ste bili u uvodnoj epizodi. Pretplatite se na moj YouTube kanal, sve ono što je zanimljivo tek dolazi. Ako još uvek niste se pretplatili, zapratite moj YouTube kanal, lajkujte ovaj video. Ako želite svoj primerak priručnika po promotivnoj ceni, u komentaru se nalazi pinovani link koji vas vodi do priručnika. Hvala vam svima na strpljenju, hvala što ste bili uz mene, vidimo se u sledećoj epizodi.